Čete još nešto da krasno kažem? Krasno je bilo, hvala ti. Nemo na čemu. Ja baš sam se skroz ispričao, nemam ništa više da kažem. Facu nedelje donosi ti Globaltel. Uz free paid svaka obnova je nagrada. Globaltel, free paid. Rock radio, faca nedelje. Oni su džuska rock'n'rolla i ozbiljna žurka uživo. Oni su balada velika kao vrata. Oni su šagdelik, euforija, vrisak puta 10.000, prepune sale, hale, redovi, ozbiljna ljubav publike, sasvim zasluženo, jer je ona tako velika, ljubav centralni deo njihove priče. Oni su ljudi doslovce fenomen balkanskih Beatlesa, oni su ljudi moji, Joker Out! Hello! Kakva najava. Wow. Dragi, hvala. Ne mogu da verujem da ona pričaš o nas. Naravno da pričamo o vama, dobro nam došli u rubriku Faca nedelje, dragi. Dragi Bojane i dragi Krise. Hvala, hvala puno. E, ja ću sad da kažem, Bojan Cvjetićanin i Kris Guštin u studiju glavom i bradom, dragi i dragi moji. Jure Mačak, Jan Petah i Naca Jordan će im se pridružiti na beogradskom koncertu 27. novembra u Domu omladine, u koji su inače dva puta rasprodali. Prošle godine isto na početak jeseni, sve do poslednjeg mesta, ove godine su karte otišle bukvalno za par sati. Ljudi, hej, s obzirom na sve ovo što sam sada rekla, a to je stvarno fakat, moram da vas pitam, je li vam neko nedavno rekao da ste mega face? Pa evo, ti si sad prva, ja mislim, nisam dugo čuo da bi neko baš rekao ti si mega. A joj, jedan mi je rekao na jednom koncertu, jedan jazz fusion pijanist je rekao, ja sam skroz iz drugog fazona, ali... Ti si baš gospodin, ja ono, gospodin, niko mi nikad nije rekao gospodin. Pa to je predivno, znači gospodin faca, ali dobro, u ovom terminu vam to nikada nije do sada neko rekao. Ne, prvi put. Meni je zaista velika čast, dobro nam došli u rubriku Faca nedelje, baš ti face. Mi smo zacrvenili, ja. Malki se. To znači da ste skromni. Ljudi, Joker Out je došao iz Slovenije do Rock Radija. Hvala vam mnogo na tom činu. Malo pre baš kažem veliki respekt, jer nekako sam sigurna da će ovo biti najslušanija i najgledanija emisija rubrike Faca nedelje do sada. Vaši koncerti su ozbiljna priča i slažem se sa pisanjima da je Joker Out stvarno vratio nastupe uživo u centar osjećaja, ono, doživljaja. Imate jako vernu publiku. Bravo za to. Koliko ste dobri u tome što radite, samo malo da uvedem, svedoče dva uzastopna priznanja za slovenačkog umetnika 2001-2002, nagrada za pesmu godine, uvršteni ste na listu Impala među 100 najboljih, osvojili ste više nagrada Zlata piščal, inače slovenački ekvivalent gremija, ako sam se dobro izrazila, u kategorijama izvođača i talenata godine u nastajanju. Nominovani ste na MAK nagradama za najbolji rock band bivše Jugoslavije. Kako je to lepo. Htela sam da vas pitam, šta mislite zbog čega je sve ovo tako? Onako iskreno, na prvu. I priznanja i stvarno ono, najvernija publika. Pa mi smo od samog početka uvek svirali i predstavljali se kao ono što stvarno jesmo. Nikad nismo pokušali da pokažemo nešto više ili nešto manje od toga što je. Uvek smo veoma, veoma uživali i u muzici i u druženju međusobno. I ta ljubav se nekako prenese onda i na fanove i ljudi osjećaju to, ljudima fali ljubav. I levo i desno i gore i dole kad pogledamo vidimo samo neko sranje konstantno. Da. Tako da neka iskrena ljubav i prijateljstvo su, ja mislim, da uvek neka pozitivna stvar koju ljudi mogu da osjećaju. Pa to je predivno, stvarno. I iskrenost je definitivno potka, ja verujem, svakog kvalitetnog odnosa, tek ono benda. I publiki još se kao, još ste prava ekipa. Jesmo. To je stvarno jako važno. A, želela sam da otkrijem kao šta je u stvari iza kulisa, tek deo malenog, da kažem, truda i predanosti. Još jedna divna rečenica mi je opis Joker Outa. Euforija koju izazivaju gde god se pojave je neverovatna. Oni su generacije ljubavi i nade. Ogromnu fazu, ogromnu bazu fanova imate širom Evrope. I to, generacije ljubavi i nade. Da li bih smela da vas pitam kao neku vrstu predstavnika te generacije, kao vi je vodite realno. Šta je ono što karakteriše tu generaciju osim ljubavi i nade? Mogu tebe, Krise, da pitam. Uf, teško pitanje. Izvini. Ja mislim, ja ne mogu da rečem da kao mi vodimo ovu generaciju, nego da putujemo s njom. Mi smo nekako, i mi se čutimo da smo deo te generacije, osjećamo se kao da smo deo te generacije i ako ljude vide nas
kao neke voditelje ove generacije, to nama je super, ali inače ja mislim da mi se ne vidimo tako, mi se vidimo kao da smo svi u isti stvari i da, da skupa idemo napred. Šta je karakter ove generacije, ne znam, možda možda to što smo nezadovoljni sa svetom oko nas i da... Ne prihvatate ga tako olako? Pa ne, u stvari rođeni smo neki svet koji je koji je bio već loš kad smo se rodili i sve to je sad palo na nas i sad moramo mi kao da to rešimo i ja mislim da smo u svaku svoje generaciji našli kao ljude koje sa kojim se razumijemo i kao sa kojim bi mi mogli da rešimo svet. Kao bolje mesto. Bolje mesto, da. Bože, što ste pametni momci. Okay. Ja sam gluposti pričao. Nije, stvarno, nije. A prije morate da pričate mikrofonima, izvinite što vas gnjavim obojicu. Hoćemo. To, divno, ali moram da vas pitam šta je važno kod ovolike popularnosti benda, kako za vas pojedinačno, tako još važnije za bend, kao, ja stvarno vidim da su vam mnogi potpuno na zemlji, ali opet, velika je popularnost, kako ostati normalan? Pa evo, ja bih rekao sad da popularnost naravno je na nekom većem nivou nego što je bilo recimo kad smo počinjali tu priču i do koje dosta ljudi ne dođe sa muzikom i sa show biznisom. Upravo. Ali opet to nije sad neka popularnost od koje ne možeš da živiš, znači da hodaš ulicom, bukvalno ljudi skaču na tebe, to se ne dešava. Imamo, mislim da smo na razini gde ono najprijatnije, znači kad ljudi da. Dođu da te zaustave, dođu onako e, čao, jeste vi ovo, može da se slikamo, super, hvala. I kao ispričati neku priču, ajde snimi video za prijatelje, za prijateljicu. Sad nas je usred cesta, stavili smo na semafor i neki lik zaustavi kao, spusti prozak, ste vi Jokera? A prepoznali su vas, ovdje u BG-u. Da, dosta, danas su nas, moram da priznam, danas su nas baš svi, mislim svi kao, išli smo u kafić, konobarica nas je prepoznala. To ti pričam, radili smo intervju, devojka prođe kao, jo, ste vi Jokera, usred intervjua, top. Prelepo. Ali nismo u fazonu kao, sve jedno nam je za to, još uvijek je svaki put kad se desi, to je kao iznenađenje za nas. Da, mislim, tko... bude vam drago. Da, jasno. Apsolutno. Mislim, ono, hodaš ulicom i neko zna ko si. Ma da, ne, stvarno prelepo. Vi ste ta vaša muzika, ali opet je lepo i što vi ispoštujete fanove. Javite se svakom sve po PS. Pokušavam. Nekad je nemoguće. Nekad, znaš, svi ljudi, nekad imamo neki down, nekad se ne osjećamo dobro, nekad se ne osjećamo sigurno. I ne možemo uvek da budemo 1000%, ali mi pokušavamo da budemo koliko god posto je moguće. Ma svaka vam čast na tome. Budite to što jeste i stvarno to je sasvim dovoljno. A htela sam da pitam da li se sećate neke najluđe situacije sa fanom ili fanicom da ste doživjeli tu oko koncerta. Sad se ja zezam kao kad je Beatlesima, ne znam, u bazen s helihoptera upadale devojke. Znaš da dobili smo to pitanje 100 puta. Ja mislim da smo se svi smo bazirali odgovor na recimo prethodnih godinu i po dana gde nam se stvarno nije desilo ništa ludo. Da. Ali sad sam se setio, sjećaš se kad smo svirali u Tolminu 2017. 16. možda kad smo počinjali. Okay. Kad su nam htele devojke bukvalno provaliti u backstage. Čoveče, to mi dajte, to. Ja se ne sjećam. Da, to je kao bilo. Kao bedak, jao, što se ne sjećam, ono. Ne znam ni da si bio možda tada, ali bili smo... Ja mislim, morao sam biti. Ne, ali bilo je već posle koncerta, kraj, nešto. I bukvalno su probale da provale u backstage. To je bilo... Joj, onda je bilo dalje još nešto, ali neću to da govorim na kamere. Nema problema. Ne, tad sam dobio možda prvi put onako, kako se kaže, nepristojne... Ponude. Razumem. Da. Da, okej, to je to slovo popularnosti, ali dobro, mislim, to je nekako i deo, kako da kažem, ne posla, ali velike ljubavi za muzikom. Da. I jesu umazane misli, album Prvenac, jako brzo se osvojili region zbog pesama i krenulo je kao jedna stvarno uzlaznica zvezdica. Indie rock ipak koji, kažem, u centru ima i umazane misli, i dopamin, bele sanje, omamljeno telo, kontam kao scenariju većeg dela, lepšeg dela stvarnosti. Htela bih da vas pitam šta ste poželjeli prvo kada je album pušten u etar, na svetlost dana? Šta ste poželjeli da vam donese taj prvi album?
Taj album je došao u jako zanimljiv period našeg života, zato jer se, recimo da usred kreiranja tog albuma desio COVID. Da. Tako da mi smo praktički zaustavili proces snimanja koji je kao već bio završen i onda smo imali neko vreme da to saslušamo i vidimo u retrospektivi da možda neke stvari treba da ispravimo. Da. Tad nam se desila i velika promjena, zamenili smo bubnjara, došao je Jure koji je naš bubnjar sad. I mi smo kao prodavali već koncerte za predstavljanje prvog albuma, a nismo još imali album. Da, razumem. I mi smo prodali dva ta velika koncerta u Ljubljani. Bravo. I to je bilo tad kao šta se dešava, ali sad da. Ne možemo da sviramo. Kao imamo koncerte, ne možemo da sviramo. I tad je bila ogromna rupa u medijskom prostoru, zato jer niko ništa nije radio u COVID-u, a mi smo pre COVID-a snimili dva nova video spota, tako da smo imali mnogo nekog materijala da ga izbacimo kao svežeg materijala, što niko nije imao. Tako da smo stvarno dobili u Sloveniji ogromno, ogromno prostora u medijima. I to nas je bukvalno u COVID-u diglo ono lansiralo, za 500 da. Stepeni. Tako bravo. Da kad je izašao prvi album, mi smo kao već bili u pozonu, pa to je to, idemo, super. Za vreme COVID-a okrenulo se sve na 10, mislim. Da. Sve se eto, zapravo, ipak je donalo nešto dobro. Ono. Pa nešto je. Mislim, sve je dobro. Bravo. Pametnica, ja ti kažem bre, sve je dobro, bravo. I želje se ispunjavaju, evo, upravo smo shvatili. Jel, ono što je jako lepo je da je naredni drugi album po redu, Demoni, došao bukvalno godinu dana posle, ali nešto još lepše, barem za publiku van Slovenije, ima pesama i na srpsko-hrvatskom i to je baš za respekt. I moram da kažem da od uvek imam poštovanje za slovenačke bendove, baš dobar, rock and roll, dolazi odatle, od uvek, odlični bendovi i stvarno imate publiku koja voli taj zvuk, ja bih rekla. Pa bih vas pitala, kako vam se čini scena regiona danas? Kakva je danas generacijska scena? Baš mi interesuje ono iz ugla vas, muzičara, kantautora, tih godina. Slovenija ima vrhunsku live scenu. Posljednjih nekoliko godina. Da, znači, na bendovi na kojim smo mi odrasli, tad je bila scena kao top, top, top. Da. I stvarno Slovenija je specifična za toliko mali prostor, geografski gledano, da. I toliko malo ljudi, scena živi abnormalno. Znači, u svakom selu imate koncert, profesionalno održan koncert. I prelepo. Imamo ogromno, ogromno mladih izvođača koji i uz to imaju prostor gde da sviraju. I ja bih rekao stvarno da je slovenska publika što se toga tiče fenomenalna. Koja kultura rock'n'rolla, mislim? Kultura muzike? Live kultura, znači live kulture. Kod nas su te veselice, to je kao da bih rekao da je neki... Fešta, mislim. Pa kao neke... Fešta. Ljudska fešta. Ljudska fešta. Da, kao nek zbor. Jel ako ima zbor ovdje, znam da u Bosni zbor. Ima zbor, ne znam. Mislim, sad. Razumem potpuno, da. Da, to. Veselica zbor. Veselica zbor. Uglavnom, ta kultura je jako, jako živa i stvarno imamo pa desetine mladih bendova i izvođača koji sviraju na rednoj bazi i ja mislim da sad kad smo mi počeli da sviramo malo više van Slovenije, dobili su taj neki vetar u krila da osjećaju da mogu i oni da idu malo van iz granice, jer tu nema stvarno ništa naopako, nema s tim. Da. Tako da, drago nam je i dovešćemo sa sobom, naravno, na naše koncerte po Balkanu dolazi grupa Murphy iz Slovenije. Bravo, bre. Koji su naši drugari i otvarat će nam koncerte, jer su stvarno fenomenalna grupa. I vreme je da i oni dobiju neku publiku tu, tako da eto. Pa tako se to radi, svaka čast. To je to. Divno. Moram samo još malo da se dotaknem vašeg stvaralaštva i albuma Demoni. Pesma naslovnica preko 750.000 pregleda na YouTube-u samo ljudi. Sad da li ću dobro da kažem. Zakaj se vraćamo, če vemo da boli. Zakaj upamo, da bo drugače, če vemo da nebo. Ljubi me, ne ljubi me, ljubi me, ne ljubi me, ma ne ljubi me. Znači, veoma poučna ljubavna, ovo mi je bila onako nekako prva rock'n'roll vaša pesma sa velikim P. I nije zato što je posvećena nekoj Katrin. Jel' tako? Katrina. Da. Da li su liku, ja sam Katarina inače, da li su liku inspiracije pesama nekada i stvarni? Jel' stvarno verujem da to mnogi fanove... Ma kao zanima, ali eto. Naravno da jesu. Pesme su većinom introspektivne, a neke priče dolaze od, ne znam, ljudi koji su... Volim da uzmem neku priču od drugara ili ljude koje ja volim, vidim šta im se dešava, pa pokušavam da preslikam te osjećaje onda u tekst, kako bi se ja osjećao da se meni to desi. Ali
ima tu dosta nekih realnih ljudi u tim pesama, u pesmama. Pa stvarno lepo. Htela sam da kažem da kad se u vas ili zaljubi ili zavoli pesnik, kao živite za uvek. Ima ta fora. To mi je bilo mnogo dobro kad sam ja pročitala. Ovaj, šegdelik rock'n'roll, a taj tebe da pita, je nešto što je vaš, pa možda i lični potpis. Ja pojma nisam imala dok kao nisam za vas saznala. Ja zaljubljena sam u rock'n'roll, neizlečivo. I baš mi je zanimljiv opis, onda sam tu kao kuckala, tražila pre nego što ste vi došli. Šeg je kao čupavo kosa, ne znam, seksija. Delik kaže, cool, tripozno, swinging 60. Ljudi, šta je Šeg i Delik? Jesi ikad gledala Austin Powersa? Pa naravno. No, mislim, Šeg i Delik je sve to što je Austin Femi Powers. Šeg i Delik, baby. Mislim, ako smo potpuno iskreni, uzeli smo ta termin od Austin Powersa, ali tako nam se je sviđala njegova Carski energija, da mi smo rekli da mi želimo raditi muziku koja ljudim daje osjećaj kao što nama daje Austin Powers. Zato Šegadelik. Ma sjajno je, znači pozitivno, razigrano, nasmejano i uvek pa pozitivno, strava. Ljudi, vi ste dobro deo vremena proveli u Londonu. Čak i boravku tamo je posvećena čitava pesma Šta bih ja, tu i Sunny Side of London. Mm-hmm. Pa kontam da uopšte nije slučajno. Meka indie roka i vi u njoj. I baš sam htjela da vas pitam, kao kompozitorima, koliko vam je značio taj boravak, baš u Londonu? Što se Londona tiče, mi smo jako trebali neko vreme da idemo... da živimo negde drugdje kao u Sloveniji, da malo vidimo šta nam može da ponudi zapadni svet, što se tiče inspiracije, što se tiče ljudi kojih možemo da upoznamo tamo. I London je bila, mislim, prvi grad na kojeg pomisliš kad misliš moram ići negde s bendom, to ti je London. Da, bukvalno. Naravno smo pomislili na London i nama se jako sviđao jer smo... već u prošle godini tamo dva put svirali, i dao nam je pravi osjećaj i zato smo se odlučili da idemo tamo, da stvaramo album. Ja mislim da smo svi mislili da kad budemo tamo izvući će iz nas više neki zapadni zvuk i to, ali kad smo na kraju bili tamo, ja mislim da smo više razmišljali o našim prostorima i o bendovima iz našeg regiona. Da, razumijem. Mislim, u stvari razmišljali smo u domu i ja mislim da se to jako pozna u muziki koja je nastala tamo. Eto, nevjerovatno, zaista. Kao odeš negdje da bi opet razmišljao o onome odakle si kao. Da. A vrlo zanimljivo. Ako račemo ka nečemu što mi je baš... sjajno, a to je poslednji video spot za pesmu Bluza. Jako važno, jer je ova čitava filmska crno-bela priča najavila izlazak novog albuma, baš danas, Suvenir Pop! Get out of the way, Šegadelik rock and roll, here is Suvenir Pop. Predivno, predivno je. Mnogo vam je dobra energija, stvarno, ljudi, velika mi je čast da sa vama danas slavimo upravo ovaj jako važan datum. Izlazak albuma trećeg po redu, ljudi, Joker Out. Bravo! Hvala. Hvala puno. Pitala bih vas po čemu se ovaj album razlikuje od prethodnih. Bar iz vašeg ugla, u smislu nastajanja. Prvo što vam padne na pamet. Pa prva stvar je, ima tri jezika. Prvi album je imao jedan jezik, drugi album je imao dva jezika i ovo ima tri jezika. Tako da, šta će biti sa 12. albumom, Bože sačuva, ajde da ne... Da ne ništa, učimo nove jezike. Da ne razmišljamo sad o tome. Tri jezika i mnogo nekog igranja i šta bih rekao, neke eksploracije zvuka i instrumenta. Malo je bilo kao da smo u nekom dečijem igralištu i da samo kupimo igračke i sa njima se... pokušavamo snaći. Tako da bio je naporan, dugotrajan, ali zabavan proces kad pogledamo za nazad. Mnogo toga smo naučili, kroz mnoga toga smo prošli. Bilo je tu jako puno kreativnih frustracija, što je jako pozitivno. Ja mislim, na kraju iz toga narasteš i za koju godinu više nego što je prošla. Tako da, šaren album, Suvenir Pop se zove zbog toga jer smo pokušali ovu godinu i po dana koja nam je stvarno okrenula život na glavu, jer nam se desilo milion novih stvari i pokušali smo sve te osjećaje i različite prostore
nekako kongruirati u, u, kako bi rekao, u magnetiće koje smo doneli od tamo i da ih zalepimo sad na svoj frižider srca. I ovaj, nekako smo to uspeli, tako da svaka pesma nama znači, mislim da, dosta jasnu vizualizaciju ili prostora, ili ljudi, ili hrane, ili čega god. Tako da, eto, to su nekako naše uspomene godine i po dana, ludog života. Divno je. I eto. Jako lepo rečeno, ovaj, i živopisno, i baš se radujem da, da eto, da znamo da je od, bukvalno od danas, dakle od 15. novembra, album Magnetiće, jeli, sa srcem koji nosi sećanja i sve što se dogodilo o ekipi Joker Out prethodnih godina i po dana na streamingu, dakle Suvenir Pop. A sad kod bluze, moram još malo, kakav video spot. Kad je pao kadar s flašom, sine, mora da je bilo poprilično zabavno na snimanju video spota kao u najmanju ruku, ali niko nije bio ono ozleđen, povređen, sve okej. Okay. Sve okej, okay. Jedino ja ne mogu stvarno da stavim slušalicu više na levu stranu uha jer su mi trojica muškaraca pali na glavu i boli me uho, znači ne mogu. Ako neko zna šta da uredim s tim uhom, molim vas. Ali nije bilo to zbog flaše jer su flaše bile iz sečera. Pretpostavila sam da... Ne, mislim, staklo je. Evo, dajmo scenografiju, ma kako, primio je flaša. Nema, prava flaša. Pet puta smo s njim. Da, lajde flaša, ali tri... Vidio ožiljak, to je ostalo. Evo ima ožiljak. Čovjek ima ožiljak. Šta je bre za muziku dati bre? Srce svoje, kako su bre trojica pali na uho? Šta te boli? Kao fizički tu nešto? Fizički me boli uho. Jao, ljudi ali moji, srce momci. Je puno. Slušajte bluzu. Slušajte bluzu, bluze, ali stvarno. Mnogo mi se dopada, bar sam ja to negdje u svojoj glavi kao povezala moju priču. Dobri likovi su anđeli u košuljama, a loši su kao u crnim modelima i kao u starim, lepim filmovima. Ovaj crno-beli ipak ljubav pobeđuje u svom haosu. A da li i novi album ima priču sa srećnim krajem? U stvari, da li uopšte bio srećen kraj? Vi ste se ipak rastali na kraju spota. Da, mislim da ne, nije album sa srećnim krajem. Ok, dobro sam ovo pretpostavila. Pa nije, mislim, posljedna pesma na albumu je pesma Everybody's Waiting. Nije tužna pjesma, ali nije i skroz srećna, mislim. Everybody's Waiting. Tako, bittersweet pesma za na kraj. Ali da, kad slušaš cijeli album, počne jako energično, pozitivno i onda polako krene da tone, postaje više introspektivno. I, kao što je bio naš međunarodni put posle Eurovizije. Krenuli smo jako energično i pozitivno i onda smo otkrili šta to sve znači u stvari, da nisu samo dobre stvari kad turaš za godinu i po, i tako se onda i desilo na albumu. Procesiranje. Da. Ljudi, svaka vam čast i što ste uopšte te emocije sabrali, što ste ekipa koja je prošla sve i svašta i dalje ovako i koja je to plus ovako zabeležila da zaista ljudi čuju šta je to bre sve iza kulisa. Šta sve čovjek prođe, ali opet je ljubav pobedila, ljubav muzike. Stigli smo do poglavlja u kojem vi gospodarite. To je nastup uživo. Beogradski koncert je samo deo turneje povodom izlaska novog studijskog albuma, zato se i zove Album Release Tour, a treći studijski album Suvenir Pop, već smo rekli, je na platformama od danas. Ljudi, čujte i počujte. Prvi koncert će biti održan u Ljubljani, da. Onda ide Beograd, onda ide Novi Sad, pa Beograd, pa Zagreb. Ne, znači prvo dva koncerta u Ljubljani, Novi Sad, Beograd, Skopje. Zagreb, ma predivno. Maribor, Beč. Dakle, pokrili ste bukvalno čitav krug. Dom omladine Beograda je dva puta rasprodao, to smo rekli na početku priče. Apsolutni fenomen, 27. novembra, mnogo se radujemo. Ja moram samo da se prisetim snimak s poslednjeg koncerta u Domu omladine. Ok, ovo je možda onako cringe. Ljudi, dva brusa vam lepo vise na stalku mikrofona. I kao, jel to kao scenografija ili se to stvarno dogodilo tokom koncerta? Ono, odleteo brus... Kao na pravom rock'n'roll koncertu ti ga uzmiš i okričiš ostalak. Leteo brus. Ima par snimki. I to dva. I to dva brusa, kao mislim. Dva. Kako bi se Keith Richards smeo. Dva brusa. Kao koliko je njemu odletalo. Kao još niste počeli koncertom ili zašto samo dva. Jo, predivno.
stvarno vam želim da ovaj album donese u najmanju ruku sve ono što ste zaslužili, da vas odvede putevima kojim želite, da se mnogo lepo provedemo na ovom koncertu 27. novembra, a vi na svakom koji sledi u okviru ove jeli release ture i ovaj, baš ste strava. E, puno hvala. Hvala mnogo. Facu nedelje donosi ti Globaltel. Uz Freepaid svaka obnova je nagrada. Globaltel, Freepaid. Rock Radio Faca nedelje.